Osmehe na lica i radost u srcu, ovogodišnji Uskrs u Petrovcu na Mlavi, svima koji su se našli na liturgiji u Petrovačkoj crkvi, donosio je i putem nastupa crkvenog dečijeg hora. Može li Uskrs da bude lepši? Teško duhovno, ali ovako u našem ljudskom iskustvu, uvek ako jedni drugima damo ljubav i pažnju, dečji crkveni hor Crkve Vaskrsenja Gospodnjeg ovdje u Petrovcu je sve obradovao njihovom pažnjom ka svim prisutnima nastupima. Sa nama je Biljana Đorić, ona je na čelu ovog pozitivnog društva, pa da vas zamolimo da nam prvo predstavite od početka rada do evo i aktivnosti koje imate. Pa evo, mogu vam reći da mi smo mlad hor, horić u stvari. Ovo nam je drugi put kako aktivno negde nastupamo. Prvi put smo za Božić nastupali, sada za Uskrs i to je to. Inače smo se i pre okupljali, ali također samo za praznike. Kako je kada se nastupa za baš svoje bližnje koje neposredno poznajete? Pa u početku je postojala trema. Trema je postojala kako će da nas prihvate, da li će to biti, mnogo veća odgovornost je bila. Međutim, ovoga puta smo bili opušteni. Evo vidjet ćete sami, deca su potpuno opuštena i pevala su lepo i izgledala su lepo i opušteno. Vi ste bili veoma aktivni, vaša porodica, kao i mnogi parohijani ovdje pri Petrovačkoj crkvi. Kada govorimo o 21. veku i potrebi da više posvetimo pažnju mladima, gdje vi nalazite svoju motivaciju? Motivaciju nalazim u veri, u porodici. To je najveća motivacija u kojoj nalazim. Ako govorimo baš o mladima, šta vam donosi ovo iskustvo kada ste sa njima? Pa uzdiže nas i mene, moju porodicu i ovu decu ovde i za mene. Učimo da budemo nekako plemeniti.
prosto neke stvari se ne mogu opisati rečima. Ne mogu da opišem, evo, baš u ovom trenutku ne mogu. Hvala, tako i najlepše. Da vas zamolimo samo za planove u buduće, koji su vaši, koji su planovi i želje koje deca iznose. Pa ako Bog da, nastupat ćemo opet tokom maja meseca, kada nam dođe u gosti Mati Zlata iz Beograda, i gledat ćemo da ako možemo nastupamo još češće malo, povodom 150 godina od osnivanja naše crkve, napravit ćemo opet neki koncert i tako, uz podršku našeg sveštenstva i tako. Na zadovoljstvo svih sigurni smo, a da pitamo za zainteresovane da se priključe horu, kako to mogu da učine? Naravno, svi koji su zainteresovani mogu da se priključe, da se obrate meni i ili nekom od članova ovog malog divnog hora, pa će oni dovesti, znači, do mene tu decu, i to je to, stupit ćemo u kontakt. Koliko je na kraju, samo da kažemo, trenutno horu dece, i jesu li sva iz Petrovca, možda okolnih mjesta? Uglavnom su iz Petrovca, ima ih više, ali su neki sprečeni zbog bolesti, putovanja, tako da ne znamo tačno koliko je trenutno stanje u horu i to. Ima negde oko 15-ak sigurno. Ovde kao u jednoj pozitivnoj košnici kod vas, čestitamo na radu i puno uživanja, a uspeh je za sve nas kada izađete, uspeh za celu sredinu. Hvala puno. A sada počinjemo s ovim malim anđelima koji su nam ulepšali ovaj Uskrs ovde u Petrovačkoj porti, da nas se predstavi ovaj momak i kaže odakle. Iz Petrovca na Mlavi. A ime i prezime? Ostić. Savo Ostić. Savo Ostić, ja sam Savu pitao koji je razred u školi, on mi kaže, ma ja još ni u vrtić nisam pošao, jedno malo dete koje peva kao odrasli dečak. Savo, je li teško naučiti da se peva? Pa jeste. Šta je najteže u tome? Pa kad učimo i kad učimo. A kako, ko pomogne da to bude malo lakše? Meni bi isto bilo teško, moram reći. Pa moja mama. Znači ona najviše? Da. I ljubav koju ima mama. Ima li ljubavi ovde između vas? Kako ti osjećaš ovo drugarstvo? Vi se baš ne vidite često ovde, ali... Pa, meni se to sviđa. Znači, dobro je ovde. Šta znači, ja kažem dobro, šta to znači? Kakav je to osjećaj? Ima mnogo osmeha ili šta se događa? Kakav osjećaj dođe? Pa, da se smijem mnogo i da se mnogo družim. Odlično. Ko je ovde... Imaš mnogo drugarica, i ko je drugar ovde pored tebe, jedan veći, je tako? Pa to je moj brat, nije mi drug nego brat. Brat, o Bože, ajde da zamolimo Batu da dođe, da se pridruži ono, da ide zajedno, može, ili sam Bata, kako im je prezime? Lazar Mičić iz Petrovca. Lazare, jer već u školi jeste, Lazar, ili jeste? Idem u treći razred. Bravo, Lazar, ako je iskusan izvođač, je li interesantno ovde u horu? Pa jeste. Kada si ti čuo da će da se pokrene ovaj hor sa radom? Pa nije, nego mi normalno tako idemo i onda tetka nas pozove, pošto ona uči druge kako da pevaju. Da, ti si onda ima sreću. Ona nas pozove da peva, da negdje idemo da nastupamo, pa da gozi. Ti ima sreću da si stalno, eto, iz muzičke familije, stalno si uz pesmu. Idem ja u muzičku školu, treća godina. O Bože, pa ovde su svi budući divni izvođači. Dobro, kad govorimo o muzici, kako izgleda za Uskrs nastupiti? Odlično. Jesu li aplauzi kada mame, tate, ovde svi ljudi koje manje više znaš i viđaš ih, aplaudiraju? Jače nego da su to neki ljudi koje ne poznaješ. Pa to mi se isto je tako stalno. Znači ti stalno njih dobivaš pa aplauze, tako? Pa ja svugde dobijam aplauze, pošto idem svugde i svašta treniram i idem u muzičku, idem na rukomet, idem u osnovnu školu na neka takmičenja i sve što. Pa evo, pravi sagovornik. Idem na folklor i bili smo u Italiji skoro. Bravo, pravi sagovornik, da pitamo, dakle, da li su aplauzi kad
ovde ljude koje poznaješ ovde aplaudiraju nekako draže nego kada aplaudiraju ljudi koje ne poznaješ na nekim takmičenjima. Kako tebi to izgleda? Bolje nego na takmičenju. Odnosno nekako mi izgleda bolje na takmičenju pošto vidim da sam ispunio to što sam trebao da ispunim. Tamo na takmičenju. I ovde je to isto tako. Kako im je prezime? Ljubica Ostojić. Ljubice, koja pesma je bila najdraža tebi sada, kod može da se izdvoji? Pa, meni je bila najdraža pesma Mi smo deca neba. Je li publika lepo reagovala? Pa, za mene je publika divno reagovala. Šta znači to divno? Kako si ti doživjela? Koji delić ti se dopao ko može sada da odvojiš? Neki osmeh, aplauz? Pa, najlepše mi je bilo kad smo pevali i deo kad su ljudi tapšali. Sigurno interesantno. Da li si ti u muzičkoj školi možda? Nisam, hoću da krenem sada. Bravo, čestitamo. Hvala onda, tvoje bati Seke mnogo voli muziku i ti isto očekujemo još mnogo lepih izvođenja od tebe. Hvala ti. Nema na čemu. Evo, prilike da upoznamo još članica hora. Ivana Radović. Ja sam Sara Ristić. Od početka ovde aktivnosti hora, da li ste imali pre iskustva u duhovnoj muzici? Pa da, kada smo bile 6. razred osnovne škole, mi smo dolazile isto i onda smo bile jedno vreme prestale i onda smo ponovo počele. Isto za Uskrs. Šta vam znači što se pokrenula aktivnost hora? Pa, mene ona zvala, tako da. Jeste li zadovoljni što ste se odazvali? Jesam. O, malo devojče, je li pričala malo pre? Jesam. Ali lepo daje podršku svojim drugaricama. Da li se ovde starije devojčice lepo slaže sa tobom? Slagaju se. Dobro, kada govorimo o duhovnoj muzici, da li donosi jedan poseban osjećaj njeno izvođenje? Pa da, jedno veliko nekako oslobođenje i kada dođemo na ovaj čas osjećamo se nekako je lakše i lepše zato što baš to pevamo, ne ovo novo, nego nešto što se i sluša i što se gaji. Hvala vam, ostajte svim srcem uz ovu aktivnost i dalje. Da. Vidimo se i do sledećeg Uskrsa još dosta puta želimo. Svako dobro, srećan Uskrs. Hvala. Hvala. Hristos Vaskrese, srećan praznik. Hristos Vaskrese. Vaše prelepi glasovi, čuli smo ih, a da se sad i predstavite. Ja sam Lena Kukučka i ja sam iz Petrovca na Mlavi, imam 12 godina. Ja sam Jana Vujčić, isto iz Petrovca na Mlavi, imam 12 godina. Tara Ivić, isto iz Petrovca na Mlavi, 17 godina. Lora Ivić, isto iz Petrovca na Mlavi, 15 godina. Da čujemo, ovde je Lora i vi ste u muzičkoj školi, ili tako? Ja sam osnovna. A Lora? Srednja. Lora i izvodi veoma muzički talentovana i komponuje. Lora, kako je izvoditi, kako je glasom izneti duhovnu muziku, recimo? Ili to nešto drugačije nego umetničko? Kako se čini? Pa, drugačije. Kakav je osjećaj u srcu? Ma ko može da se opiše? Pa, dobar je osjećaj, opušta, više opušta nego ova današnja muzika i mnogo je lepši i lakši za osjećaj. To i mi imamo utisak koji smo bili slušalci. Da čujemo koliko često ovde dolazite na probe? Pa, zove se. Mislim, možda 3-4 puta nedeljno. Da, tako nešto. Drugi i treći dan imamo probu. Šta vam to znači? Pa, nekako kako da... Zajednica je nekako, svi smo zajedno, pevamo tamo i svi smo, nema, ne znam kako da objasnim, nema. U skupu? Da, imamo neku tu zajednicu i družimo se, zajedno smo. Svi osjećate da ste isti? Da. Dobro, kako je bilo danas nastupiti ovde za roditelje, evo da pitamo za familiju, za poznanike? Bilo je onako malo upoštenije zato što su to pesme koje inače znamo, slušamo obično za praznike i onda je nekako bilo upoštenija varijanta i publika je bila onako, baš su bili raspoloženi da nas slušaju. I evo pitat ćemo da li biste nekim rečima pozvali neke nove članove da vam se priključe,
kako biste im opisali, šta će dobiti ako dođe? Pa lep provod. Ili bolje da ostanu uz igrici nešto drugo? Bolje da probaju, jer zaista meni je prvi put i meni se stvarno mnogo sviđa i uopšte se ne kajem što sam došla ovde. Tako da... Nije nešto nepoznato, zato što većinu pesama znamo, tako da, da. Samo uvežbavamo i učimo nešto novo, naravno. Šta vam znači tako kada nastupate ljude? Šta oni vama vrate? Kako vam vrate? Ja osjećam neki ponos. Osjećam se ponosno jer sam nastupila za svoj grad, svoj narod i oni će sutra dan da kažu drugima, eno su ove devojčice što su prelepo pevale, možda će nas pozvati, možda ćemo biti neki veći pevači sutra dan. Nekako se osjećamo ponosno. Da, i želimo da drugim ljudima unesemo sreću i veselje i da svi budu zadovoljni jer možda im našim pesmama popravimo dan. Da im ulepšamo vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista. Da, ovaj Uskrs je dobio ovde posle same liturgije na ovde prostoru Porti dobio posebnu energiju zahvaljujući vašem nastupu. A kažite nam, kako vi osetite sreću, kako vi osetite radost Uskrsa, recimo, ako sada smo u njemu? Pa ja osetim tako što vidim druge ljude koji su srećni i onda jednostavno i meni dođe ta radost i sreća i tako. Ja osetim veliku radost zato što sam tu sa porodicom, zato što poslije kada odemo kući zajedno se svi veselimo, tucamo se s jajima i sve to. To je onako nekako najzanimljivije za Vaskrs i to nekako čini, stvara tu sreću u meni. Imamo li mi dovoljno sreće zajedno? Da li dovoljno stari razmišljaju o mladima? Šta mislite? Da li vam treba više kad govorimo o celoj zajednici? Pa ja smatram da nam treba više. Zato što nekako žao me kad idem ulicom i vidim ljude koji su tužni, namrgođeni. I nekako najlepše je kad vidim da se drugi ljudi smeju, posebno ako mi učinimo da se oni smeju. Ako smo mi zaslužni za njihovu sreću. Onda pozovemo da što pre dođu na vaš sledeći nastup, između ostalog što mogu učiniti za svoju sreću. Hvala vam zato što ste učinili. Hvala i vama. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. U temu i snagu, radost i istinu, ljubav, veru, nadu, da on je u Neba, hleba nebesko, zemlja nebesko.